Prvi korak u pogledu spretnijeg komuniciranja sa ljudima, što podrazumeva uspešne međuljudske odnose, sastoji se u tome da pravilno razumete ljude i njihovu prirodu. Kada istinski razumete ljude i ljudsku prirodu, kada spoznate zbog čega ljudi čine one stvari koje čine, kada shvatite kako i zašto ljudi reaguju pod izvesnim okolnostima, tada i samo tada moći ćete da postanete čovek koji znalački upravlja njima. Razumevanje ljudi njihove prirode jednostavno podrazumeva uvažavanje ljudi takvih kakvi oni jesu, a ne onakvih kakvim ih vi smatrate, niti onakvim kakvi biste vi želeli da oni budu. A kakvi su to oni? Ljudi su pre svega obuzeti sobom, a ne vama. Formulišim ovu misle drugačije – Drugi ljudi su deset hiljada puta više zainteresovani za sebe nego za vas. I obrnuto, vama je više stalo do vas samih nego do bilo koje druge osobe na svetu. Zapamtite da se drugi ljudi u svojim postupcima uvek rukovode mišlju o sebi i o sopstenom interesu. Ovo obeležje je kod ljudi izraženo u tolikoj meri gde suštinska ideja dobročinstva zapravo satisfakcija ili zadovoljstvo koje dobročinitelj osjeća usled samog čina darivanja, a ne blagodeti koje će drugima taj dar doneti. Ta stvar po značaju dolazi na drugo mesto. Ne morate da iznalazite izgovore, niti da se osjećate neprijatno zbog spoznaje da su ljudi po prirodi sebični. To je od uvek tako bilo i tako će biti dokle god postoji sveta na zemlji. Svi mi smo slični u tom pogledu, Ovo saznanje da su ljudi pre svega obuzeti sobom pruža vam polaznu pretpostavku u pogledu toga kako treba da se obhodite sa njima. To vam takođe uliva snagu i čini vas umešnim u načinu obhođenja sa drugima. Od životnog značaja je da shvatite da je ljudima pre svega stalo do njih samih, a ne do vas. Kako razviti veštinu vođenja razgovora sa ljudima? Kada razgovarate sa ljudima, odaberite najinteresantniju temu na svetu o kojoj ćete pričati. Koja tema im je najinteresantnija? Oni sami. Kada sa njima razgovarate o njima samima, oni će biti duboko zainteresovani potpuno fascinirani, zbog toga će o vama imati dobro mišljenje. Kada sa drugim ljudima pričate o njima samima, vi uspostavljate pravi kontakt. Postupat u skladu sa ljudskom prirodom. A kada sa ljudima pričate o sebi, uspostavljate kontakt na pogrešan način jer radite protivno zakonima ljudske prirode. Izbacite ove četiri reči iz svog rečnika. Ja, mene, moje, moj. Ove četiri reči zamenite jednom rečiju, najmoćnijom rečiju koju čovek uopšte može izgovoriti vi. To jest ovo je za vas reči. Ako vi budete to uradili, vi ćete profitirati. Ovo će prečiniti zadovoljstvo vašoj porodici. Vi ćete od toga imati dvostruku korist. I tako dalje. Ako vi budete prestali da pronalazite zadovoljstvo u tome da pričate o sebi samima, i to upravo ono zadovoljstvo koje ste vi osjećali dok ste izgovarali ja, mene, moje, moj, vi ćete postati daleko efikasniji uticajniji i moćniji kao ličnost. Mora se priznati da to nije ni malo lako, zato je potrebno predano vežbati i rezultati će biti vredni truda. Drugi dobar metod primene ove opšte zainteresovanosti ljudi za same sebe tokom razgovora sastoji se u tome da ih ohrabrite da pričaju o sebi. Otkrićete da ljudi radije pričaju o sebi nego o bilo kojoj drugoj temi. Ako izvršite manevar tako da navedete ljude da pričaju o sebi, veoma ćete im se dopasti. A to ćete postići zapitkujući ih stvari o njima samima, kao na primer John, kako je vaša porodica? Kako se vaš sin snalazi u vojsci? Gde živi vaša čerka otkako se udala? Koliko dugo ste radili za tu kompaniju? Gospodjo, da li ste se rodili u ovom gradu? Šta mislite o tome i tome? Da li je to slika vaše porodice? Da li ste lepo putovali? Meri, da li i vaša porodica ide sa vama? Većina nas nije efikasna zato što smo isuviše preokupirani sobom i neprestanom potrebom da pričamo o sebi. Ono što treba stalno da imate na umu jeste to da nije u toliko velikoj meri bitno da li se vama dopadaju vaše primetbe ili teme, već kako se one dopadaju vašim slušalcima. Dakle, kada pričate sa drugima, pričajte o njima i ohrabrite ih da pričaju o sebi. Upravo na taj način možete postati najinteresantniji sagovornik. Kako da učinite da se drugi ljudi osete važnim? Najuniverzalnije obeleže ljudi, obeleže koji sami posedujete i koje krasi sve ostale ljude, To je duboko ukorenjeno da čini da se ljudi ponašaju onako kako se ponašaju, lepo ili ružno, jeste želja da budu važni, priznati i poštovani. Zato da biste uspešno komunicirali sa drugim ljudima, potrudite se da se osete važnim. Zapamtite da će se ljudi prema vama obhoditi upravo onoliko lepše koliko budete činili da se oni osete važnim i poštovanim. Svako želi da se drugi ljudi prema njemu ponašaju kao prema važnoj ličnosti. Na tome se zasniva navik azijata da bi trebalo čuvati obraz. Niko ne želi da bude tretiran sa nipodaštavanjem i onda kada oseti da ga drugi ignorišu ili pričaju sa visine i sam uzvraća istom merom. Imajte na umu, druge osobe su sebi važne isto toliko koliko ste vi važni samom sebi. Ophođenje u skladu sa ovim saznanjem jedan je od kamena temeljaca uspešnih međuljudskih odnosa. Evo saveta u vezi sa tim kako ljudima ukazati posebno poštovanje i doprineti tome da se osjećaju značajnim. Slušajte ih. Ukoliko odbijete da saslušate druge ljude, to predstavlja upravo najsigurniji način da učinite da se osjećaju manje vrednim i znak da ih tretirate sa nepoštovanjem. Najbolji način da ih učinite važnim jeste da ih pažljivo slušate. Pohvalite ih i upućujte im komplimente. Uvek kada to zasluže. U tome budite potpuno iskreni. Obraćajte im se imenom i opisujte ih što je češće moguće. Obraćajte se ljudima po njihovom imenu i opisujte ih i oni će vas jednostavno voleti. Napravite pauzu pre nego što im odgovorite. To u njima stvara utisak da ste promislili onome što su vam ispričali i da je to nešto što smatrate vrednim razmišljanja. Koristite njihove reči vi i vaš, a ne ja, meni, moje, moj. Zahvalite ljudima koji čekaju da se sastanu sa vama. Ako moraju da sačekaju, dajte im do znanja da ste svesni toga i da ih molite da vas sačekaju. To je gest kojim pokazujete da ih uvažavate. Obratite pažnju na svakog u grupi. Ne obraćajte pažnju samo na lidera ili govornika te grupe. Grupa se sastoji od više članova kako da uspešno usaglasite mišljenje sa drugim ljudima. Jedan jedini i najvažniji korak koji možete preduzeti kako biste uspešno komunicirali sa drugima jeste da ovladate umećem da budete pomirljivi. Istina, ovo je jedan od bisera mudrosti našeg doba. Verovatno vam u životu ništa neće toliko pomoći kao ova lako primenljiva tehnika pomirljivosti. Nemojte nikada u životu da zaboravite da samo budala može da bude sve vreme nepomirljiva sa drugim ljudima. Potrebno je da čovjek bude mudar, razborit i pun razumevanja da bi se složio sa mišljenjem druge osobe, posebno u onim situacijama kada ta osoba nije u pravu. Umeće pomirljivosti sastoji se iz šest koraka. Naučite da budete pomirljivi da se slažete sa ljudima. Dovedite sebe u takvo psihičko stanje, razvijte pomirljiv stav, razvijte pomirljivu prirodu. Spontano izražavajte svoj pomirljiv stav. Recite ljudima kada se slažete sa njima. Nije dovoljno da budete samo pomirljivi sa ljudima, dajte im doznanja da se slažete sa njima. Klimnite glavom da dok im budete gledali u oči i recite ja se slažem sa vama ili vi ste u pravu. Nemojte reći ljudima da se ne slažete sa njima osim u slučaju kada je to apsolutno neophodno. Ako ne možete da se složite sa ljudima, što vam se može često dešavati, nemojte im to saopštiti osim u slučaju ako je to zaista neophodno. Bićete zadevljeni koliko redko ćete se naći u toj situaciji. Priznajte kada niste u pravu. Kad god niste u pravu, izgovorite to na glas. Grešim, pogrešio sam i tako dalje. Potrebno je da čovek smogne snage da postupi na ovaj način. Ljudi se dive svakome ko uspe to da uradi. Prosečna osoba će lagati, poricati svoju grešku ili smišljati alibi. Uzdržite se od raspravljanja. Najslabija poznata tehnika u ljudskim odnosima je raspravljanje. Čak i ako ste u pravu, ne raspravljajte se. Niko ne može raspravljanjem da pobije argumente, niti da nadmudri druge. Na pravi način izađite na kraj sa ratobornim učesnicima rasprave. Ratoborni učesnici rasprave žele samo jedno – borbu. Najbolja tehnika pomogću koju ćete uspešno izaći na kraj sa njima jeste da odbijete da učestvujete u borbenoj raspravi. Oni će protestovati, gneviti se i na kraju će odustati. Razlozi koji se kriju iza umeća pomirljivosti. Ljudi vole one koji se slažu sa njima. Ljudi ne vole one koji se ne slažu sa njima. Ljudi ne vole one koji im protivreče. Kako razviti umeće pažljivog slušanja ljudi? što više budete slušali, to ćete postajati sve pametniji, omiljeniji i efikasniji u komunikaciji. Pažljiv slušalac često u pogledu osvajanja simpatija drugih ljudi prevazilazi dobrog sagovornika. To se dešava zbog toga što pažljiv slušalac uvek dopušta ljudima da slušaju njihovog omiljenog govornika, njih same. Postoji malo stvari u životu koje će vam više pomoći od toga da postanete pažljiv slušalac. Međutim, do toga da postanete pažljiv slušalac ne dolazi se slučajno. Evo pet pravila koje odlikuju dobrog slušalca. Svog sagovornika gledajte u oči. Svaki čovek koji je vredan toga da ga saslušate, vredan je i toga da ga gledate. Nagnite se prema sagovorniku i slušajte ga pažljivo – ostavite utisak da ne želite da propustite ni jednu jedinu njegovu reč. Postavljajte pitanja. To kod osobe koja govori stvara utisak da je slušate. Postavljanje pitanja je daleko efikasnije od laskanja. Držite se sagovornikove teme i ne prekidajte ga. Ne menjajte temu osobe sve dotle dok ne završe izlaganje bez obzira na to koliko ste obuzeti željom da započnete novu. Upotrebite omiljene reči osobe koja govori vi i vaše. Ako upotrebite ja, mene, moje, moj, vi prebacujete težište sa sagovornika na sebe. To je razgovor, a ne slušanje. Zapazit ćete da ovih pet pravila ne predstavljaju ništa više osim učtivosti, ali vam se učtivost ni u jednoj drugoj situaciji neće toliko isplatiti kao kada budete pažljivi slušalac. Kako da pozitivno utičete na ljude? Prvi krupan korak u pogledu toga da navedete ljude da čine one stvari koje vama odgovaraju jeste da saznate šta je to što će ih na to navesti, šta oni žele. Kada saznate šta ih motiviše, raspolagaćete podatkom o tome kako da ih pokrenete. Svi se mi razlikujemo – Volimo različite stvari, različito vrednujemo stvari. Nemojte pogrešno da zaključite da se drugim ljudima dopada ono što se vama dopada ili da teže istim onim stvarima kojima vi težite. Saznajte čemu teže, šta im se dopada. Tada možete da ih pokrenete govoreći im ono što žele da čuju, jednostavno im pokažite kako mogu dobiti ono što žele radeći ono što vi želite da rade. Ovo je velika tajna uticajnih ljudi. To znači da svojim rečima pogađate metu, ali je prethodno, naravno, morate precizno odrediti. Kao primer kako ovaj princip počinje da funkcioniše, pretpostavimo da ste poslodavac i da pokušavate da nagovorite nekog inženjera da pređe da radi kod vas. Znate da mu je nekoliko drugih kompanija ponudilo isto radno mesto. Primenjujući princip saznajte šta ljudi žele, prvo ćete odrediti čemu teži dotični inženjer u okviru tog radnog mesta i kompanije i šta njemu najviše odgovara. Ako ste došli do saznanja da je u pitanju prilika za unapređenje, ukazat ćete mu na to kakva prilika za unapređenje mu se tim radnim mestom pruža. Ako tragaju za sigurnošću, onda ćete pričati o sigurnosti. Ako tragaju za daljim obrazovanjem i sticanjem iskustva, pričajte o tome. Stvari u tome da bi trebalo da otkrijete čemu teže i potom im ilustrujete kako bi do tog cilja mogli da dođu radeći ono što vi želite, to jest da dođu u vašu firmu i rade za vas. Da biste ovaj princip pokrenuli u suprotnoj situaciji, pretpostavimo da se prijavljujete na konkurs za posao koji želite da obavljate, Prvo ćete istražiti neophodne sposobnosti, dužnosti i odgovornosti, kako biste mogli da im demonstrirate da možete da ispunite njihove potrebe i očekivanja. Ako im je potrebna osoba koja treba da kontaktira sa mušterijama putem telefona, trebalo bi da im spomenete da umete ili da ste to već radili da poslujete sa mušterijama na taj način. Nakon što saznate šta traže od vas, Umećete da prilagodite svoj način izražavanja tako da pričate ono što im najviše odgovara i što žele da čuju. Metod saznajte šta ljudi žele primenjuje se tako što im se postavljaju pitanja, tako što se posmatraju i slušaju, plus vaš napor da otkrijete potrebne informacije. Kako uspešno uveriti ljude? U ljudskoj prirodi da ljudi budu skeptični u pogledu vaše ličnosti i svih onih stvari koje im govorite, a koje idu vama u prilog. Veliki deo sumnje iz svih tih sebičnih iskaza, odnosno izjava koje idu vama u prilog, možete otkloniti tako što ćete ih izložiti na drugačiji način. Bolji metod da te izjave ne saopštite direktno je da ih navodite kao citate nekih drugih osoba. Neka izjava nekog drugog saopšti vaše misli čak i onda kada ta osoba nije prisutna. Naprimer, ako vas upitaju da li je proizvod koji prodajete dugotrajan, mogli biste da odgovorite moj prvi sused je isti taj proizvod koristio četiri godine i on mu i dalje dobro služi. U stvari, vaš prvi sused odgovara na to pitanje umesto vas, iako se ne nalazi u blizini. Naprimer, Ako ste se prijavili za radno mesto i ako vas je potencijalni poslodavac upitao da li biste mogli da obavljate taj posao, trebalo bi da spomenete koliko su vama bili zadovoljni prethodni poslodavci i tako dalje. Na ako ste pokušavali da iznajmite svoj stan, kada su vas potencijalni zakupci stana upitali da li je kod vas mirno i tiho, vi biste spomenuli da su prethodni stanari upravo zapazili koliko je bilo tiho i mirno stanu. U svim ovim primerima ne odgovarate vi na to raspitivanje niti na pitanja, već vaš prvi sused, vaši prethodni poslodavci i vaši prethodni stanari odgovaraju umesto vas. Ljudi sa kojima razgovarate će biti zadovoljniji nego da stim vi dali direktan odgovor. Zvuči pomalo čudno, ali ljudi neće ni malo sumnjati u to da li je istinit taj vaš indirektan odgovor ali će podozrevati ako im vi lično date odgovor. Dakle, govorite o iskustvima drugih ljudi. Citirajte druge ljude, povežite ih sa pričama o uspehu, navodite činjenice i statističke podatke. Krajnje iskreno. Nikada nemojte da lažete.